Zašto potiskujemo bes? Zašto gutamo emocije? Koliko nas emocionalno i zdravstveno košta ta naša odluka da poštedimo druge ili sebe neprijatnosti od konflikta? Šta bi neko dao da može da razume i da nauči kako da reši ovaj problem? Znate, često zbog društvenih normi ili straha od reakcije drugih, još u porodici učimo da potisnemo bes. Strpljen, spašen, ne talasaj, umiljato jagnje dve majke sisa. Ponekad kontrola besa može da bude i izraz taktičnosti i snage. Međutim, ako postane navika, potiskivanje besa je na kraju štetno. Nažalost, uopšte nije retkost da ljudi počnu da osjećaju anksioznost, depresiju, pa čak i fizičke probleme, poput glavobolja ili problema sa probavom. Potiskivanje je tiha rđa koja jede naše zdravlje. A bes? Bes je prirodna emocija. Njegova funkcija je da nam signalizira kada nešto nije u redu ili kad su naše granice prekoračene. On je graničar koji nas štiti. Razumeti bes znači prihvatiti ga kao validnu emociju, a ne kao nešto štetno. Ključ je u tome kako ga izražavamo. To treba da učimo. Mi o besu, kao ni u ostalim emocijama, znamo veoma malo i zato smo napravili Mangrove zajednicu. Tu nas ima već preko 15.000. Pošalji nam poruku ili komentar i unutra si. Besplatno je, a možeš da naučiš mnogo toga. Vidimo se i nek 2024. bude godina koja je promenila sve. Ćao ljudi.